U udruženju penzionera opštine Aranđelovac ovih dana pripremaju se kako za jedan jubilej, tako i za obeležavanje dana udruženja. Više o ovim dešavanjima reći će nam predsednik udruženja Ljubiša Gajić. Pa evo, počnemo i tako kako ste vi naveli. Naš kulturni blok koji kod nas postoji već punih 10 godina, u tom kulturnom bloku imamo našu horsku sekciju i imamo literalnu sekciju, takođe i sportsku, tako da želimo da taj neki mali jubilej, za nas ne tako mali, za naše godine, da malo svečano obeležimo. To ćemo u sredu 6. u 18 časova ovde, iskupit će se svim naši članovi, ti iskupit će se i naši članovi drugi koji nisu učestvovali. Imaćemo goste i iz Mladenovca, imaćemo goste iz Kragujevca, a nešto što je najbitnije, imaćemo i goste iz Republike, iz Trećeg doba, gde će u jednom delu biti izloženo tu i neki likovni radovi članova Trećeg doba na nivou Republike, koji inače su aktivni učesnici na olimpijadi Trećeg doba. Kao što sam već rekla, ovog meseca očekuje vas i obeležavanje dana penzionera, na tome svakako ponovo intenzivno radite. Da, apsolutno. Septembar mesec je nama tu, radimo mnoge aktivnosti, ali ne možemo da zaboravimo naš dan udruženja i našu slavu 19. septembra. To će ići onako klasično, što kaže, na onaj klasičan način. Mi ćemo ovde sa izvršnim odborom i gostima koji nam pristignu do 12 sati obeležiti ovde zvaničnu slavu, polomiti kolač, napraviti jednu pristojnu zakusku. To će biti od 12 časova, a od 15 časova ćemo po našem dobrom običaju, gde sarađujemo sa Knjazom, restoranom Knjaz, imaćemo sve ostale gosti, bit će tu uz muziku, znači uz jedan onako domaćinski, što kaže, ručak, koji je inače svake godine, ništa se neće menjati, bit će to, da kaže, 1.500 dinara po osobi. To je nešto ovako, što kaže, vrlo, s obzirom da smo stari saradnici, dobili smo po toj ceni. S obzirom da evo leto je pri kraju, da pomenemo i to da li ste stigli i da uspeli da odmorite, kako vi, tako i članovi udruženja penzionera, i što se tiče banje i što se tiče odlaska možda i na more. Pa da vam kažem, ako ste pitali nas koji smo ovde zaposleni, manje više jesu, i ja sam, evo da se pohvalim, bio do 20-ak dana na moru. Što se tiče banja onih besplatnih, to smo već ispratili. Što se tiče onih banja gde inače mi dogovaramo za naše članove, i to je ogroman broj naših članova je bilo, ostala je još jedna, da ide jedna ekipa, odnosno jedan broj njih od 11. do 21. u Soko Banju. To je da minibus ceo treba da ode naših, i odlazak na more, ceo jedan autobus. Oni će od 20. do 30. posetiti Grčku i biti tamo na moru. Što se tiče toga, to bi sa tim bi se otprilike završilo što se tiče odmora. Zaboravila sam da napomenem, kada smo govorili o danu udruženja, da će ti pripremiti i pakete za neke svoje članove. Da, iskreno rečeno, tu ćemo, za neki dan ćemo ovde imati zvanično i izvršni odbor, gde ćemo doneti odluku, sredstava ima. Mislim da ćemo tu negde između 250 i 300 paketa pripremiti i podeliti našim članovima koji su sa najnižim primanjima, tamo do 20.000 dinara. Ono što je za vas specifično, da ste aktivni kada je sportski život u pitanju tokom cele godine, nedavno ste učestvovali na sportskim susretima. Pa da, kao što znate, vi ste to zabeležili, što mi smo imali ovde i tu takozvanu mini olimpijadu, odnosno bili su na toj mini olimpijadi učesnici grad Kragujevac i 6 opština koji pripadaju Šumadijskom regionu. Ali dobro ste rekli, mi smo ovako dosta aktivni sportski i dosta poznati. Evo, imali smo jedan neizostavan poziv od kolega iz Srpske Crnje, gde smo učestvali na njihovim susretima, gde je naša sportska ekipa četvoročlana bila tamo prisutna i učestvovala, i s obzirom da oni imaju neke druge sportske aktivnosti, jedno dve
dve te vrste aktivna. Prvi put smo učestvovali, ali uspeli smo među 10 ekipa opet da osvojimo treće mesto. Inače, ovim poznatim bili smo prvi, to je pucanje penala, šta i tako.